Molim. Dobar dan. Dobar dan. Je li to elektroservis? Da, izvolite. A vi vršite opravku veš mašina? Da. Mene je veš mašina crkla. A što motor mislite? Ne, nije motor, da vam kažem. Ono kreće, znate. Da. Ali vodu izbača napolje, gore, shvatate. Ono puklo, valjda neko crivo puklo i šikti voda gore sa strane, dolje, svuđe voda izlazi. Znate što, ja nisam majstor, jer majstor nije momentalno tu, nego je na teren. Da. Pa vi ako hoćete mene da date broj telefona, da ja upišem i vaše ime i prezime. Napišite telefon 18... Momena, samo da nađemo olovku. 18... 134. 18... 134. 103, kako se zovete? Milutin. A prezime? Ljuljanović. Molim? Ljuljanović. Ljuljanović. Da. Ljuljanović. Da vam objasnim. Mene je mašina, shvatate, radi normalno. Ona okreće. Da. Ali šikti vode. I znate šta se zadnji put desilo? Zadnji put toliko je i vode izašlo da kad je žena otvorila vrata, znate, od kupatila, talas vode izašla napolje i poplavio mi sve. Može to biti cijev da je neka pukla. Ne znam. To ne znam stvarno. A vi niste majstor, ne? Ne, boga. I mene je dolazio da vam objasnim još, mene je dolazio jedan majstor, on kaže da je moguće da je kompresor, može li biti to? Čekaj sam. Ne znam, ja se u to ne razumijem, pravo da vi kažem. Mene je već jedan dolazio, ali taj veli da je kompresor, da mora da promijenim kompresor, postoji li mogućnost da je taj kompresor? Ništa ja to ne znam, stvarno. Jedino kad majstor dođe, on će vas zvat, pa ćete se vi čuti. On veli neki kompresor, a ja isto mislim da je criver čim pušta vodu, shvatate. Da. Kompresor, a isto mi veli da je moguće da je crklo integralno kolo. Ne znam ti, ja to ništa ne znam. Da. Dobro, ja ću samo upisa, pa će on kad dođe da zovne. Dobro, neka on zovne, onda ja sam mislio to da ako može da se pogleda, jer stvarno, neka to, nego je počela da skače još. A dobro. Pa ono, skače, skoro do plafona. A je li to, hoćete li vi biti kući stalno, hoćete vas? Hoću, tu sam ja. Dobro, ja ću tako staviti. Dobro, onda pa vi ostavite i rečite da skače, samo toliko. I da toči. Dobro, onda bit ću ja tu, prijatno.